jedina devojka od svih u ovoj sezoni Zadruge koja najiskrenije i zaista voli Filipa Cara je Maja. On je svestan toga i to je i rekao da su ostali foliranti i sam zna koliko ga je dozivala dok je bila sa Bilalom, koliko je Milanu i svima namigivala, pristala da pravi svadbu, sve ovo, a priželjkivala je njega i njegov ulazak. Znači, apsolutno nema priče. Ja sam u neku situaciju razmišljala šta će biti kad uđe Janjuš, međutim, 100% sam sigurna da Maja voli samo Cara. Od svih devojaka, također mu je ona najdraža. Od svih mu je ona najdraža. Zašto ne bi mogao on da dokaže ono što je uradio Zola sa Miljanom? Apsolutno, isti odnos u prošlosti. Meni je neverovatno da je Zola pametniji od Filipa. Iskreno mislim da Filip itekako ima sposobnosti i može da dokaže ovde svima da može da utiče pozitivno na Maju. Ne mora da budu zajedno. Izvini, a šta ako Filipu smete? Ja nisam bila sa Zolinim drugovima. Ja ni sa kim nisam bila osim sa Nenadom i Zolom. Preko toga je prešao. Filip je sam... Bila si sa Nenadom. Da, samo sa njim iz Inata i Napolju. E dobro, ti si spavala sa Nenadom pred Zolom, a ona pred Filipom nije htjela da ima odnosi sa Bilalom. Ma Marija gura! Ne, ti nije uponija. Što mene ponižava? Možda Filip ne voli Maju kao što Zola voli mene. Možda Filip ne voli Maju u tom intenzitetu kao što Zola voli mene. A što bi Zola volio tebe, on ju ne, ako je isto prošao kao tebe, kao Jovo Maje. Ali Filip ne priča, Zola ne priča, ja ne želim da se nije na priča. A zašto Marija sad vraća Miljanu na sjećanja sa kim je ona spavala? Isti odnos Miljane i Zole u prošlosti. Evo da te ja ponižavam. Sada me ti javno ponižavaš pred svim gledalcima. Ako možete da podržite i gledalci, da podrže Maju ovu Miljanu i Zolu. Ali očigledno je da Zola više voli Miljanu nego car Maju. Ajde, pa što ne poradimo ta dve veze. To se možda čini gledalcima. Ja mislim da je obrnuto. Da car više voli Maju nego Zola Miljanu. Zola i Miljanu uživaju. Šta god da je, šta god da je i šta god bude bilo kad se bude završio reality, što ovde ne misli car Maji dobro, a mislim da je misli dobro, utiče na nju do kraja realitija, pa ne mora da budu zajedno kad se završi reality. Ako se vežu u međuvremenu i nešto ih poveže više i od ovoga, bit će i u spoljnom svetu, ali i ne mora. Zašto me? Neka bude tu. Kao što su oni. Ona bi najbolji orkestar na svetu simfonijski dirigovala, ali ne možeš Majom i Carem, Marija. Da, i meni je čudo da poredim Zolu i Miljanu. Ne možeš da diriguješ, nije ovo... I sad, koji smo pet godina zajedno, koja i dok sam volala, dok sam bila sa Nenada, volila sam Zolu, i ja sam se vraćala, i ja sam se vraćala Zoli, i u spoljnom svetu sam zvala Zolu. Isto. Šta je isto? Ti si njega povredila. Miksi, kasta se izređa i ovaj se zemlji ti iz ova ko što. Nikad. Isto. Filip i car se vređaju. Da li je. Tako se vređaju da. Da li je Miljana povredila Zolu štiklom? Da. Da. Evo ona počeće gledaoce na sve to. A da Zola sve to kaže. Ona bi rekla da Zola ponižava mene i da mi nije prešao preko štikla. Da. A ona je ta koja gleda se podsjeća na štiklu, ona je ta koja omalovažava našu ljubav, ona je ta koja priča, ona je ta koja priča da ja glumim, da ću sa Nenadom da budem, ona mene najviše ponižava. Kad me Zolu smiri, ponižava ja njega, igramo se na ostrovu i ostalo, onda Zola ponižava mene, a sebe uzdiže. Ja samo kažem da Filip ima sposobnost da Maju promeni. Što mi Maju? Ima, ima. Što mi Maju sluša od mene? Ne, ona je sada sluša. Zorice, ono, što je dao za pravo i tu dozvolu da mesec dana bude u odnosu sa njom. To sve zavisi od njega. Ako on bude
radio lepo sa Majom, Maja će da bude mirna. Ako ne, ako ne, dete je, Marija, dete je jedno preživjelo, ženo, pusti da bude srećna. Ma nije isto, ma nije isto, Majo, voli kurac, Maja navikla ovde, ali ne treba da razbija glavu. I car je pobjegao od Aleksandrije, jer je osjetio emociju, automatski ne može da se porede Maja i car i Zola i Maja. Živi sreće, ovdje vide koliko me ona ponižava, koliko naš odnos kad Zola poredi neko ponašanje moje i Majino, ona kaže, eto, ponižavate, upoređujete sa Majom. A sada ona mene ponižava i konstantno u svakom izlaganju i kad ustane bilo koga da komentariše, pominje Zola i mene. A kad se Zola sprda, onda mene ponižava i ona je napravila prošle godine posle ostrava da uradim ono što sam uradila. Jesam slušala nju. Dođeš da ne gledam više. Jesam slušala nju, a ovog puta je ne sluša. Marija, ali nekako stvarno izgleda da uvek provučaš Zolin i Miljani nogu. Koji ne može da se poredi. Isto, i gledalcima napolju je isto. Isti. Ali Marija, ta štikla je bila kada. Ti ne možeš ni u jednom momentu malo da ih pohvališ, da kažeš, bar su mirni mesec. Čekaj, Zola, onda to znači da se Zola folira sa tobom dok traje reality i da on tebi neće da pređe preko toga kao što neće car Maj. Šta tu nije jasno? Otkud ti to znaš? Pa eto ja pretpostavljam. Zola, ajde ustani ti! Eto rekao je juče. Zola, priključi se, molim te! Da su bile nominacije. Rekao je za Aleksandru kad je nominovao. Mogla bi ona da se isfolira još 5-6 meseci, da ostane verna i pobedila bi da se isfolira. A šta ti vidiš u 25 dana? Da se i ona isfolira još 5-6 meseci. A znaš koja ti je razlika? Šta vidiš? Evo ti razlika. Šta vidiš ovih mesec dana? Kaže, kaže. Ja bi volela. Da se folira. Do kraja, do kraja. Do kraja da se folira. Da bi Miljana pobedila, u šta je ja tu te jedino podržava. Jedino te tu podržava. Jer bi ja najviše voljela da Miljana sa mnom na broj. A kad to radi sve zbog koja će Miljana, ona će pobediti. Alex prva, Zvezdan drugi, Anđela treća. Ako car ne može da pređe Maj. Evo da ti objasnim. Evo Marija, ja ću ti objasniti. Marija ne može. Evo da ti objasnim. Marija, saslušaj me. Evo da ti objasnim, samo razliku. Hoćeš da to objasnim? Evo da ti to mi nije jasno. Ne, ne, ne pričaš nebuloze. A pričaš nebuloze. A ne, ne pričaš. A ne pričaš. Ako on Maj ne može da pređe preko toga, nećeš moći niti da. Ali vidi, njegova emocija prema Maji u ovom momentu ne može da se poredi s mojom emocijom prema njoj pod broj 1. Pod broj 2. Njegovo vrijeme provedeno s Majom. Ja vidim da on ima i te kako. Ja ne kažem da nema, ali nema on tu emociju. Ja i ona se 5 godina. Ama čovječe, mi smo 5 godina, mi se već 5 godina poznajemo. Nema veze, mi se učimo 5 godina. Se vuče 2-3 godine. Ma ja, ali on u međuvremenu imao ozbiljnu ljubav, imao Dalilu, imao čovjek. Ja, jeste. Ma da pobjegao Maja, gdje je zbog emocija? Prema njoj ozbiljno. Što je tebe? Dalilu mi. Gdje ćeš to pored? Ne, ona svaki odnos komentariše namjerno da ga uporedi s nama da bi njoj dala do znanja navodno kako ja nju ne volim. Vjeruj meni. Sam kaže 5 mjeseci se zove fulira. I pogledajte ovo. Ona podsjeća sad ovdje. Ona malo prije podsjeća na tvoje loše postupke, što si imala s njim u sobi, što si štiglu rada. Pa moram da uporedim sa Božićem i njima. Pa ne moraš baš svoju čerku porediti u lošim postupcima koje je imala. Ne, tebe i cara, vi ste najbolji drugovi. Ti si ovdje pominjala njene postupke. Ne treba ti da budeš šta. Ne treba ti da budeš šta koja pominje njene najlošije postupke. Ako ika to treba, ako iko to treba da zanemari, to trebaš ti kao njena majka. A ti treba prva koja to zanemariš. A ti to podsjećaš da na oce na to. Ti ne možeš da manipulišeš. Ja, ti pokušavaš stijeli mozgom da ne manipulišiš. Ti i car ste najbolji drugovi. Radite iste stvari. Radit ćete i do kraja svaku svoju korist. I kraj. Stop ti kaže. Miljani najteže. Između emocije i majke. Može Zola. Nema šta da pa ne odgovorio se moj. Da se ja Zola. Nema šta. Sad sam joj rekao razlike. Da se ja mešam u to. Ono mesto dobre postupke Ivana moja da ističe ovdje. I čije je Zola da napominje tvoje loše kad si vas dvoje svoje. A ona čuje igre i igru da želi gledalce da podsjeti, a ona je ta koja podsjeća gledalce. Podsjeti ih na sve. Zola je rekao da može još da te tuži. Miljana, ajde sad pričaj o kiretažima gledalce, možda su zapravili. Tako je.
u kiretažama. Vi ste u kiretažama. Sve moje loše postupke ispričaj sada. Ti guraš i Maju u zlo. Ako su isti. Ajde Maju, nije ti ništa, nego ti je šarka. Pa jer Miljana ne pravi više i daj, bre, nemojte više se ne pravi Miljana više gluposti. Zdola je rekao da je zaslužan za ovakvo Miljanino. Ti sam zaslužan. Pa evo i car može. Zato ja ne da. Pa evo i car može. Pa jeste, u posljednje vrijeme. Da, u posljednje vrijeme je gluplio tebe. Pa jeste u posljednje vrijeme. Pa nije gluplio. A možda nema čovjek dovoljnu emociju ko što ja imam prema njoj. Aha. Vidjet ćemo tvoju emociju kad se završi reality. Tada. Tada ćemo vidjeti tvoju pravu emociju. Samo slušajte ovo. Dok se ne završi reality, 99,9% Miljana se više neće prezivat Kulči nego Čolč. To da uzmemo pod broj 1. To je broj 1. Znači to bez to... Nema izlaska, samo može izaći pod ime, pod prezimerom Čolč. Kad je car rekao za neku njegovu devojku da će se prezivati car? Rekao je da nijedno neće prezivati crkveni. To moraš da znaš. I da to bude na pameti. On je smajan, on je rekao da čeka čestitke za rođendan. Nema veze, ja bih volio da stignu neki pokloni za Miljanu i da bude pozdravljena u čestitkama. Ako ne bude, apsolutno ništa neće promijeniti u našoj odnosi. A što si onda rekao da čeka? Da bih volio da dođe to, kao što bi svako volio. Kao što bi ona voljela da ti nekad podržiš nas svoj. Pa ja još uvijek. Ne vjerujem ja da moje podržavaju. Moji, moji. Zola! Malo pre kaže Marija meni preko stola, vi skidate s kursa Aleksandru Nikolić. Ja kažem ne, nego ta cela ekipa nabija na kurac Aleksandru Nikolić također i Maju. Tako je, tako je. Zajebite više priču. Marija, nemoj zajebavati. Nemoj zajebavati, Marija. Nemoj zajebavati. Nemoj, Maja, nema Maja. Najbolju. A čekaj, Mićo, nikakve da pali srce. A slušaj, slušajte ovo, umjesto da ustane ovdje i da podrži i da kaže dobro je, prijemo majk, pa nek se impolira, ali da ga ne vidimo ovakvu, pa svaka mu čast. Pa prespava... Pružam mu ruku, nek ide u Hollywood. Pa prespava danas, ma šta je? To prvi dan da je danas prespavala. Prvi dan, nikad nije, svaki dan je dotjerana, našminkana, nasmijana, najljepša, najzgodnija, sve. Pored mene, bajku živi. Danas je nema. Bajku živi. Pa malo je danas odmora. Žola, žola, ono da neko drugi radi ove posle, razvali bi ga. A kao Maki to radi, kao Maki je dobro. Ne. Ne živi se u bajkama. Ama druže, shvati da si ti odjeba. Da si ti druže dolji. I poredi ona, da se desi ne. Car radi isti postup, ja Mare podržava care. Ne, pa to sam mi rekao, Maju gura car. Ako ti narod ne držao Zolu, neka podrži narod i cara. Ali ljudi ne vidite da car voli Maju, nego da ga je ona nasilno pribila. Pritom smo mi u vezi slavu, čuo jasno. Kad ti narod sliče posao. Ali ljudi ne može da vidi što je gura u propad. Ivana ne vidi što je gura. Ali on je otvorno rekao da je probudu od Aleksandre Maje. Od emocija, da. I to ne mogu. Mogu i Milice. Ali znaš šta me to čudi, Marija? Sačekaj, ti ranije da bi njih, da kažem, malo razdrmala, si napominjala njegove loše postupke. Sad ističe njene. Sada njene i to mi je sad čudno. To hvala noća, rođenu čerku, ističeš u najgorim postupima. Uradile su istu stvar, povredile su jedna drugom, razumiješ? Jer Zola je kao da ne može... Zapravo ti misliš da Zola voli mene, ako kroz care voda sa Majom opisuješ Zolu i mene. Ne. Ali to nećeš da kažeš. Ali to nećeš da kažeš. Izvini, samo da kajem jednu rečenicu, apropo ove priče i Marije. Ako car ne voli Maju, Maja neka se podhitno povuče i kraj. Ona najbolje osjeća i on. Ej, samo da jednu kažem stvar, pošto imate mi kažete... Imate vi lemure koji vas podržavaju. Ja sam rekao, nemoj to govoriti, molim te. Mi već je počela, svi nas voli. Imaju lemuri, su stvarno nikad aktivniji. Ovaj, vidi ovo, Ivana. Ja jesam rekao, Mariji, sa strane podržavaš mene i Maju, a ne podržavaš Miljanu. E, sad mi napravi paralelu. Okej, paralela je, ajde, Miljana je njoj kćeri to. Na zašto, Zorice, ne mogu ovo što si me sad pitala, ovo što je sad rekao Mića. Ja ne mogu da imam dvostruke aršine. Ja ne mogu da osuđujem Mariju za ono što radite, a smatram da radite i ti i Mića. Ja sam ti rekao da ne radi. Ovo što radi Mariju. Gurate u odnose, izlačite iz odnosa. Gurate iz odnosa. Onda moram i vas osuditi dvoje. Jer vi ste isto skretničari u zračnoj luci. Ali ja ne prešao je. Sudbine. Ona ima jezik. Ne mislim ja samo za nju. Pa joj, Mićek je 300 uvlačio i izlačio. Ovo je do
ekipa, ej. Ili ljudi podrže ili ne podrže. Ona se izvlačila s Milicom, s Majom. Urala se na vamo. Nju izvlačiš u situaciji sa Zvezdanom. Radite, vas troje radite isto. Vas troje radite isto. Mića i Zorica do mesta se ekipa. Evo ti nje. Mi smo neuzdaši najbolje od svih. A ko će nešto da uradi, uradit će kontra od svih. Samo naš koja mi je razlika. Naš koja mi je razlika. Evo, uzdužno, stani. E, bebice, vidi, kad pričam, stani, jer će ti flaš uspucat u čelo. Vidi, gledaj, a naš koja mi je razlika, samo uzdužno poštovanje vama svima, svi ste stariji od mene. Između Zorice, Marije i Miće, što ja kod Marije znam, ako ne dvoje ne znam. Kod Marije znam da radi to, je li je čer u pitanju, je li je pristrasna, je li ovo, ja kod Marije znam kad petlja, kad ne može mi ništa sakrit, previše mi je, razumiješ, spontana, nekako ono. Ovdje se ne radi o Miljani, vas dvoje, ne znam, druže, da mi kažete da sam Filip, ja moram ići rodni list izvadi. Znate, samo me, ona je me slušala, nikad ne slušala, nikad ne slušala. Vamo sad sere, svoga majke. Sam ja ušao ovdje, ja dok se nisam sam izmijenio jednu rečenicu, on rekao zna stola za mjesec dana su Filip i Galo. Ovo video, ja sam se zato pomirio s njom, nisi zato. To je genije, to je genije, Mića nije nikada bio za Maju i Filipovu vezu, niti bi bilo pustio kao moj prijatelj da ikada bude više sa Filipom. Niti bi bilo pustio da, a nikad nije sve godio. Na početku, prvi put da, nakon toga ne, nakon toga ne, prvi ne bi pričao sa mnom ako bi ja nešto imala sa njim. A ja kažem da ne. On je prvi podržao vas kad ste ušli u vezu. Pa nije ni govorio. Prvi je podržao.